Nabijem barijeru, druže, pa ne mogu izaći. E sad, ovo će sad umreti, ja ne može. Sad će, ovaj ne može izaći. Aj, dao, ovaj! Gdje ovo? Gdje ide ovaj ko? I te kod gospoda Boga, sad, da boli za pomoć. Ništa, Bog jedi na sada, ljudi. Ajde, sad se govorimo da ne idemo izaći. Da, da. Nemo! Ruši ga, ruši ga! Ruši ga! Ruši ga. Jesi ti lijepi kilici? Ode to! Kao raketa je pao. Kao govno u ovaj, u večer žolju. A zašto nisi odmah granate što si...